Nikola, Ivana i Monika, svojevremeno najbolji studenti Fakulteta tehničkih nauka, a sada zaposleni u svetskom Telventu. Iako su svi mlađi od 30 godina, poveren im je ozbiljan posao. Radni dan je dosta intenzivan, što je, ali govori u prilog tome da imamo dosta projekata stvarno širom sveta. Trenutno sam vrlo angažovana na severnoameričkom projektu, gde sam bukvalno u poslednjih 9 meseci 6 puta putovala u Sjedinjene Američke Države. Ako danas odbranite mastera, vi možete ugovor da potpišete u roku od par dana. Naročito ako ste bili stipendisti u firmi, a ja sam bila od treće godine fakulteta, onda vas čeka posao. Mlada lica u kancelarijama u brojkama znače da Telvent DMS u ovom trenutku ima preko 500 zaposlenih vrhunskih stručnjaka, oko 100 saradnika sa fakulteta i preko 250 mladih stipendista. I tu nije kraj. Da je neko juče u Novom Sadu javno pričao da će biti investicija u ovom sektoru od 100 miliona eura i da je ta investicija plod naše pameti, našeg znanja i sposobnosti tima ljudi na čelu sa profesorom Popovićem, verovatno bi mnogi rekli da je to šala. Sada kad imamo lidersku poziciju, da tu lidersku poziciju krunišemo sa 10.000 radnih mesta i sa ogromnim deviznim izvozom naše zemlje. Izvozni potencijal jesu softveri, a ne mladi IT stručnjaci, pa je tako osnovani Centar za srednjoškolske talente, koji će početi sa radom tokom aprila. Cilj je da se na takmičenjima prepoznaju najbolji, koji će potom dobiti stipendije, ali i posao budućnosti. Sve to u Srbiji.